Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio u Mostaru 2012. godine. Ja sam imao posebnu želju da obradim ovaj slučaj zato što je po meni slučaj sa posebnom težinom. Ne samo što je urađen jedan strašan femicid nad jednom prelepom devojkom, nego zato što je isti izazvao pripadnik policije. I za mene je, kada policajac uradi neko teško krivično delo, ne samo izdaja službe, nego je i izdaja prema građanstvu, jer građani očekuju da ih pripadnik policije čuva, štiti i da u tom radu ne žali ni sopstveni život. Očekuju od policajca sve najbolje, samo ne da ih isti ubije. Ovaj slučaj kod pripadnika građanstva je izazvao još veće nepoverenje prema državnim institucijama. Jer čovek kroz policiju gleda državu. To vam je isto kao kada jedan sveštenik obavlja radnju u nekom hramu. Ako je on dobar, častan i pošten, ljudi tako doživljavaju u nekom trenutku ne samo tu religiju, nego i odnos prema samoj crkvi kao instituciji, pa donekle i prema samom Bogu. Jer kroz sveštenika se gleda taj pristup i odnos prema veri. Tako i građanstvo kroz pripadnike službe gleda i stiče poverenje prema državnim institucijama i prema samoj državi. I u svim državama policajci daju svečanu zakletvu. Ja ću vam sada pročitati svečanu zakletvu pripadnika policije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ona glasi upravo ovako. Svečano izjavljujem da ću se u svom radu pridržavati Ustava i zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Da ću dužnost i obaveze policijskog službenika vršiti savjesno i odgovorno, da ću svim svojim snagama štititi prava, slobode i sigurnost svih građana i da ću poslove i zadatke policijskog službenika odgovorno izvršavati. I u slučajevima kada izvršavanje tih poslova i zadataka dovodi u opasnost moj život. I ja sam dao sličnu zakletvu. Ona otprilike u svim državama bivše SFRJ glasi maltene isto. Razlikuje se samo u malim nijansama. I mogu vam reći da kada sam dao tu zakletvu, ja sam se osjećao nekako ne samo strašno odgovornim, nego i važnim. Smatrao sam da sam ja taj koji treba da štiti građane ne samo moje zemlje, nego sve ljude ovog sveta koji se nađu u mojoj blizini. I maltene sam maštao da jednog dana dođem u situaciju da svojim angažovanjem spasim nečiji život. Ili da na neki način pomognem nekim ljudima. Svi od pripadnika policije očekuju da im pomogne i da zaštiti njihov život. Zato se i zove hitnim pozivom policija kada je najgore. Kada vas policajac izda, proda ili ne daj Bože ubije, to je kao da vas je ubio sopstveni otac. Jer dete od oca očekuje sve, samo ne i da ga ubije. Na sreću, ja znam da je jako mali procenat policajaca koji se odluče da nekog ubiju. I zbog toga sam upravo i obradio ovu emisiju, jer hteo sam da stavim do znanja ljudima da moraju verovati policajcima. Sada, kroz ceo ovaj tok emisije koji sledi, vi ćete doći do zaključka da li treba verovati ovim ljudima u uniformi ili ih ipak držati na distanci. O tome ćete odluku morati da donesete sami.
Pripadnici službe obezbeđenja jednog hotela Era te daleke 2012. godine, 7. aprila, negde tačno posle ponoći, videli su kako jedan policajac vrši službenu radnju hapšenja jedne devojke. I onda su oni onako prosto zanemeli od iznenađenja, gledali su šta se dešava i u jednom trenutku, na njihovo opšte zaprepašćenje, ovaj policajac vadi pištolj i puca u devojku. A ko je bila ta devojka? Ta devojka je bila Amila Sabljić. Devojka koja je rođena 7. maja 1987. godine u selu Lokve pored Čapljine. Živela je sa majkom Eminom, živela je sa ocem koji je, nažalost, preminuo u nekim svojim 40. godinama i Amila, i pored toga što je imala dve starije sestre, Almiru i Elmu, ona je jako najmlađa preuzela funkciju muške glave u porodici. I Amila je obavljala i neke muške poslove. Ona je, i pored toga što je imala obaveze u srednjoj školi, znala je da traktorom poore njivu, da isfreza, da poseje i da sve radi ono što se očekuje od jednog muškarca, zapravo od glave kuće. Majka Emina je bila ponosna na Amilu i obožavala ju je. Volela je ona i svoje dve starije ćerke, ali Amilu je posebno volela zato što je poprimila sve one osobine od njenog rahmetli baba. Ona je svakome želela dobro i bila je uvek spremna da pomogne svakom, u svakom pogledu. I majka je govorila: Amila, kada budeš završila školu koju planiraš u Mostaru, morat ćeš da se udaš i da odeš od mene, ali bit će mi to jako teško. Nadam se da ćeš naći nekog dobrog čoveka koji će te poštovati, jer ti si jedno predobro biće. I naravno, devojka je stasala, odrasla, završila srednju školu i otišla je na fakultet kod starije sestre koja je u tom trenutku živela u Mostaru, u naselju Opine. To je svega par kilometara udaljeno od centra, a Amila je bila u muškom fazonu, bila je spremna na sve i naravno vrlo mlada je i položila i vozački ispit, vozila je i automobil marke Volkswagen Passat Caravan. I naravno, da bi pomogla budžetu porodice, ona je našla posao u centru grada u jednom kafiću koji se zvao San. Taj kafić je bio smešten u zgradi Federacije u Mostaru. To je jedna velika administrativna zgrada gde se dešavaju sve bitne radnje za taj deo Hercegovine. Pošto je to bila zgrada od posebne važnosti, u tom kafiću San za rad birale su se uvek lepe, pametne, pristojne i u svakom pogledu dobro vaspitane devojke. I naravno, Amila je bila jedna od omiljenih radnica u ovom kafiću San i svi su je obožavali, i kolege sa posla, a naravno i ostali gosti. Uglavnom su to bili ljudi od ugleda koji su obavljali poslove u toj zgradi, ali dolazili su i drugi ljudi koji su završavali poslove u Mostaru. Jer kao što i svi znamo, Mostar je jedan od najbitnijih gradova u Bosni i Hercegovini, a posebno u Hercegovini. Amila je, radeći u tom kafiću, upoznavala te ljude koji rade u toj zgradi, i to nisu bili samo političari i činovnici. Tu je bilo i dosta policajaca, zapravo to su bili policajci federalne policije Bosne i Hercegovine koji su i bili zaduženi da čuvaju taj objekat. I ne samo taj objekat, nego i sve ljude koji rade u tom objektu. Tu je Amila i upoznala
i jednog policajca koji je par godina pokušavao s njom da uđe u neki odnos i počelo je da se priča da se njih dvoje i zabavljaju. A ko je zapravo bio taj policajac? Taj policajac se zvao Enes Muslić, rođen 1974. godine u Sarajevu. Ovaj policijski službenik, kada je dao svečanu zakletvu koju sam na početku emisije i pročitao, on je završio i neke škole, dobio je činove, postao je mlađi inspektor i kao radnik federalne policije pripadao je odeljenju za obezbeđenje važnih objekata i funkcionera federacije. I kao čovek od poverenja poslat je da bude šef obezbeđenja federalne zgrade u Mostaru. Bio je naočit i lep mladić, inteligentan, imao je posebnu priču sa ženama, zapravo on ih je jako dobro razumeo. Nije on imao onu klasičnu mušku žvaku koja inače devojke kao što je Amila Sabljić, koja je važila za ozbiljnu, strašno nervira. I ona je imala puno udvarača od strane policajaca u toj zgradi, jer policajci posebno imaju taj neki kompleks i izazov da se nabacuju lepim konobaricama. Ja se sećam i u moje vreme kada sam ja bio policajac, policajci su najviše jurili konobarice, medicinske sestre i učiteljice. Zašto je to sad baš tako? Ja to ne umem da vam objasnim. Imao sam i ja jednu devojku medicinsku sestru, ali o tome ćemo u nekoj drugoj emisiji, a možda i na drugom kanalu. Da se vratimo mi Amili i Enesu. Enes se dopao Amili, ne samo i izgledom, već i tom pričom koju je imao i delovao joj je kao domaćin. Amilu su inače svi zvali iz milošte Mila, tu na poslu, i naravno i Enes je nju onako zvao Mila i taj posebni sarajevski, mangupski akcenat izgovaranja, to Mila, draga, dušo, kako to pričaju Sarajlije, onako šmekerski, posebno kod žena, izaziva neku posebnu pozornost i privlačnost. I Mila je rešila da pruži šansu Enesu i počelo je zabavljanje. Ta veza, koju su oni i samo njima znanog razloga krili, jer retko ko je od njenih drugova i prijatelja znao uopšte da je Enes njen momak. Ja ne znam da li su i njegove kolege uopšte znale da je Enes u vezi sa Milom, ali ja pretpostavljam da je on Amili rekao: slušaj Mila, ja bih te zamolio da ova naša veza za početak bude u tajnosti, zato što sam ja ovde šef ovim policajcima i da ne bi počeli sada tebi da se nabacuju ovde i da ti se udvaraju, najbolje je da ova veza za početak bude tajna. Ti sve ignoriši i to će biti okej. A Mila je to i prihvatila i smatrala je da to tako treba da bude. Ona ovu vezu nije prijavila ni najboljim drugaricama i ne samo najboljim drugaricama, nego nije prijavila ni starijoj sestri Almiri, kod koje je stanovala. Kada bi odlazila za vikend kući kod mame, nije prijavila da ima momka ni svojoj mami. Rekla je doduše da ima nekog dečka, jer majka ko majka pita svoju ćerku: dobro, u velikom si gradu, tamo je škola, ima li momaka, interesovala se žena. I naravno svaka majka uvek prepozna kad joj je ćerka zagubljena. I ona je naslućivala da je njena Amila našla nekog dečka. Međutim, to što je Amila krila svoju vezu od majke i od starije sestre je vrlo pogrešno. Čak u mnogim slučajevima ispostavi se kao i pogubno. Svaka majka
hoće da zna kome je ona poverila u ruke sopstveno dete. I to je ispravna priča. Po navodima iz štampe, ova veza je trajala pune 2 godine. Ali ja baš sad to i ne verujem. Ja mislim da je to trajalo mnogo kraće. Koliko god da je trajalo kratko, razvila se strast između ovo dvoje mladih i lepih ljudi. I sada što su oni postajali bliži jedno drugome, a Mila je primećivala da tu nešto ne štima. Primetila je da Enes nešto krije od nje. Najjača asocijacija za to je zapravo bio Enesov telefon. Enes je krio telefon kao zmija noge. Kad god bi došao na sastanak sa Milom, odnosno sa Amilom, on je gasio svoj telefon. On je znači govorio te priče kako je na tajnom zadatku, kako mora da isključi telefon jer služba njega prisluškuje i svašta nešto po tom pitanju. Međutim, Amila je, sledeći svoju logiku, došla do zaključka, čekaj, pa ako je na tako važnom poslu, on zapravo mora da ima uključen telefon. A nasuprot tome, Enes je od Amile tražio da ona njemu sve raportira. I ko je njoj poslao poruku, i ko je njoj lajkovao neki njen selfie. Enes je bio patološki i narcisoidno ljubomorna osoba. I on je nešto krio od Amile. A krio je šta? Krio je da ima dvostruki život. Jer Enes Muslić je u Sarajevu bio čovek koji je imao suprugu, imao je dete i važio je za čoveka koji je onako dobar otac i dobar muž. Njega je njegova supruga obožavala. Da li je neko od njegovih kolega znao da je on oženjen, ja to sada ne znam, ali smatram da su svi pripadnici policije u ovoj zgradi gde je on bio šef morali da znaju da je Enes Muslić oženjen i da ima dete. Jer na kraju krajeva, kada se odrađuju neki godišnji procenti oko povećanja plate ili koeficijenta, jako je bitno za onog ko to radi, ne da je jako bitno, nego mora da zna da li je njegov službenik oženjen, da li ima dece, koliko ima dece i da li mu je supruga zaposlena i ako jeste, gde radi. Čak i kolika je njena plata. Sada vama to možda zvuči nenormalno, ali u policiji je to tako. I kada se na kraju godine piše zahtev za deljenje paketića, mora da se zna kog je uzrasta dete. Da li je muško, da li je žensko. Znači, čovek koji radi po toj liniji mora sve da zna. A u kafiću kada sednu pripadnici službe, taj tip tajni postane javna tajna i priča, pogotovo kada su u pitanju šefovi i rukovodioci. I oni govore, čak znaju da li je supruga, recimo, plavuša, da li radi u državnoj službi i ona. Sve oni to znaju i pričaju između sebe. A da šef ima prijateljicu, a da oni to ne znaju, onda su zaista loši policajci. I ja takvim policajcima ne bi poverio da čuvaju ni kokošku, a kamoli nekog važnog funkcionera. Jer pripadnik službe, pogotovo tog odeljenja, a mislim igrom slučaja ja sam radio u takvom odeljenju, ne samo da mora da zna ko su njegove kolege, nego mora da zna mnogo više od toga. I to nije špijuniranje kolega, špijuniranje svojih šefova, nego to je zapravo glavna i jedna od glavnih karika u lancu bezbednosti, da se sačuva objekat koji vam je poveren. Bez obzira da li se radi o nekoj važnoj vladinoj zgradi
ili o bitnom vladinom funkcioneru. Takve zgrade činovničkog tipa, gde radi puno službenika, su obično zgrade gde radi puno devojaka. I sada ti pripadnici policije, koji su slobodni, oni se naravno udvaraju istim. To je sasvim normalno i prirodno. I u kontaktu sa tim devojkama, oni tačno znaju ko sa kojom devojkom flertuje. To ne znači da sada svako sa svakom ide, daleko bilo. Tačno se zna koja je u eventualnom flertu sa nekim od policajaca. I oni to mora da znaju. A zašto mora da znaju? Pa da ne bi došli u sukob sa svojim kolegom. Ne u smislu sada da treba da izađu na dvoboj, ali ne mogu da se mrze zbog neke devojke. Oni ne smeju da budu jedni drugome suparnici. Oni su tu da budu tim koji mora da bude čvrst kao čelična pesnica, da bi sačuvali ono što im je povereno. A oni nisu čuvali bilo šta, nego su čuvali najbitniju instituciju u Mostaru. Sada, u toj vezi, Amila je primetila da tu mnogo toga ne štima. Pre svega, ona je rekla, dobro, ajdemo sada za vikend, idemo dole do Čapljine, do Lokve, da upoznaš moju majku, a za 2 nedelje otići ćemo do tvojih u Sarajevo, da upoznam tvoje roditelje. Hoću da vidim na kraju krajeva tvoje slike kad si bio beba. Hoću da vidim kakav si bio kao malo dete. Naravno, Enesu Musliću to nije se dopalo, ne zato što je on bio ružna beba, nego zato što bi Amila otkrila da on zapravo ima suprugu. I on je na sve moguće načine pokušavao da spreči te odlaske i kod njenih, a posebno ne kod njegovih. I izmišljao je stalno neke razloge, te dolazak neke važne ličnosti, te kako mora da bude vanredno angažovan i radio je nešto što je još gore i opasnije. Počeo je Amilu da optužuje da ona navodno flertuje te sa ovim, te sa onim. I tražio je na uvid njen telefon, da bi video s kim se ona to dopisuje, ko njoj lajkuje i svašta nešto. Ovo je zapravo bila jedna taktika preko koje je on hteo da sazna da slučajno njegova supruga nije nešto saznala i pisala Amili. Takođe i proveravao njihove prijatelje na tim društvenim mrežama, da slučajno nemaju zajedničkih prijatelja i da putem tih nekih kontakata dođe do curenja informacija. Čak je jednom zahtevao od nje, kada je primetio da imaju jednu ženu za zajedničkog prijatelja, tražio je da Amila odmah blokira tu osobu i da je izbriše. Rekao je, ma ona je ološ, samo takav kako ti možeš da je imaš za prijatelja. I sve je to izazivalo sve veću i veću sumnju kod Amile. Međutim, sve ove njegove manipulacije pale su u vodu kada je Amila putem jedne svoje prijateljice, koja je bila u vezi sa jednim policajcem, saznala da Enes Muslić ima suprugu i da ima i dete u Sarajevu. I kada je to saznala Amila, ona se strašno razočarala. Srušio se ceo njen svet. Pre svega, za nju kao časnu devojku i kao osobu koja potiče iz porodice odakle dolazi, koja ima izuzetno pravo domaće vaspitanje, je bio pre svega veliki greh da bude sa oženjenim čovekom. Ne daj Bože da je rasturila taj brak. Ona to sebi ne bi mogla da oprosti. Rekla je, čovek ima ženu, dete, ja sam tu suvišna. Raskidam vezu sa njim i to je ta priča. Ona se poverila toj svojoj prijateljici
iz zgrade gde je radila u kafiću, ali je napravila veliku grešku. Celu ovu priču trebala je da ispriča i svojoj mami, a i sestri kod koje je živela. Jer sestra Almira primetila je da njena mlađa sestra Mila ima neki problem. Da sve češće i češće ujutru kada izađe iz svoje spavaće sobe primeti da je ona zapravo plakala cele noći, da ima neki problem. Nekada nešto uđe da uzme iz sestrine sobe, ona tamo zatekne Amilu kako se dopisuje telefonom i kako plače. I onda joj je onako jednom rekla: Mila, ti meni moraš da kažeš, da mi priznaš kakav to problem imaš. Pa kaže: imam jednog dečka i raskidam sada s njim i on je počeo da me proganja. Ali ja ću to da rešim, to nije tako strašan problem, nemaš ti potrebe da se opterećuješ oko toga. Enes je počeo da proganja Amilu zato što je smatrao: eto, ja sam policajac, ja sam neka važna faca, ovde sam šef ovim policajcima koji čuvaju vladinu zgradu. Čak je bio toliko prepotentan da je kolege iz gradskog SUP-a iz Mostara smatrao manje bitnim, jer on je pripadnik federalne policije, on čuva federalnu zgradu. Smatrao je da i ti policajci i te policajke koje su iz Mostara treba da poštuju njega kao nekog bitnog baju koji je došao tamo iz glavnog grada i obavlja sada tu neke poslove koje tobože ne zna niko da radi sem njega. I smatrao je da sada, ako se sazna da je njega ostavila devojka, to će biti takva bruka preko koje on ne može da pređe. On je bio čovek koji je imao patrijarhalna uverenja i smatrao je da ako on ima neki odnos sa nekom ženom, ta njegova žena mora biti njegova ili ničija. I tako se i ponašao prema Amili. On je čak uzeo i njen telefon tog nekog 1. aprila 2012. godine i Mila je počela da govori svojim sestrama i prijateljicama kako je izgubila telefon. Kupila je drugi telefon sa drugim brojem, a šta se zapravo dešava? Enes je oduzeo na silu njen telefon i sada je počeo da lista i sve njene prijatelje, muškarce koje je ona imala, da li na društvenim mrežama ili u imeniku, on je zvao i pričao sa njima, pitao je u kom ste vi odnosu sa Amilom, koliko je vi znate, i postao je i nepristojan, postavljao je neka vrlo vulgarna pitanja u smislu da li ste bili u nekom emotivnom odnosu i tome slično. A neki od Amilinih prijatelja su i primetili da ih u toku večeri, kada krenu iz stana na neko drugo mesto da bi popili piće, primetio je da ih prati jedan policijski automobil. I to ne gradskog SUP-a iz Mostara, nego federalne policije. I onda su rekli: jeli Mila, hoćeš da te mi zaštitimo, da njemu kažemo da se on kloni tebe? Neki od momaka sa kojima je Enes pričao, oni su mu doslovce tako i rekli: šta ti sada nama tu pitaš i postavljaš takva pitanja, prijavit ćemo te unutrašnjoj kontroli u Sarajevu. I kamo sreće da su to uradili. Možda bi tok ove priče imao sasvim drugačiji smer i možda bi kraj bio mnogo srećniji. Međutim, niko ništa nije prijavljivao, svi su na poslu Enesa smatrali za uzornog, savesnog i poštenog radnika. Čak su govorili mlađim kolegama da treba svi da se ugledaju na Enesa, da je on čovek koji će postati neki načelnik u Sarajevu kad tad, da je pred njim blistava policijska karijera, samo još da završi
neke dodatne ispite i ode on u samo zvezdano nebo policije. Naravno, kolege su pričale jednu priču, prijatelji su pričali neku drugu priču, a Milini drugovi su znali opet sasvim neku drugu stranu te medalje, a Mila je znala da sa Enesom ne želi više da bude u nikakvom odnosu. Da ne želi da bude ni u prijateljskom odnosu, a kamoli u ljubavnom odnosu. I ona je, koliko god da je bila pametna i snalažljiva u svakoj priči, ona je to nekako gutala i držala u sebe, a to se manifestovalo u samom njenom ponašanju. Naravno, i način njene komunikacije postao je sasvim drugačiji i to je primetila i njena starija sestra Almira. Ona je htela ozbiljno da razgovara sa Amilom, međutim Mila je to izbegavala. Tu je sada napravila jako veliku grešku i prošlo je nekoliko dana od toga kako je ona navodno izgubila telefon, a u stvari nedelju dana je ona pokušavala da reši i izgladi te odnose sa Enesom, da ga urazumi da on ima svoju suprugu u Sarajevu i da ne može biti više sa njom. Međutim, do njegove glave njene reči nisu dopirale. I u tom nadmudrivanju između Enesa i Amile došao je i 6. april 2012. godine. Enes je trebao da radi noćnu smenu. Došao je na svoje dežurstvo u 8 časova, uradio je primopredaju službe, rekao je svojim policajcima da moraju biti te večeri posebno po PS-u svi, jer očekuje unutrašnju kontrolu iz Sarajeva. Tražio je da mu svi pokažu da li imaju municije koliko treba da imaju po zaduženju, da li imaju čiste cipele i svašta nešto. Što je i normalno kada neko ima informaciju da dolazi kontrola iz glavnog grada. U tom njegovom radu prošlo je neko vreme, on je otišao i do kafea San, tamo je Amila radila, odradila je smenu do 11 časova, ostali su tu da završe popis i još neke stvari i došlo je i 12 sati, odnosno ponoć. Tu je bio i Enes koji se non stop nešto muvao, hteo je da počne razgovor s njom, rekao je da će onda je otprati do kuće, što je ona rekla, ma daj šta ti pada na pamet. I kada je ona izašla iz zgrade i krenula ka svom automobilu, za njom je krenuo i Enes. Kada je ona ušla u automobil, na mesto suvozača seo je i Enes. I onda su oni pričali, raspravljali se, ona je upalila auto i krenula navodno do svoje kuće. Zapravo do kuće njene sestre gde je ona stanovala. U tom putu od centra grada gde je bio kafić i na putu do Opina najverovatnije je došlo do neke ozbiljne svađe između nje i Enesa. Ko zna šta je Enes zapravo i rekao Amili kada je ona bila prinuđena da zaustavi svoj automobil negde odmah posle istražnog zatvora u Mostaru. Ona je u jednoj ulici zaustavila svoj automobil, povukla je ručnu, otvorila vrata i istrčala iz automobila. Amila je počela da trči ka hotelu Ero, zato što je želela da uđe u isti hotel, jer je smatrala najverovatnije da će je obezbeđenje hotela zaštititi. I u tom trčanju ka hotelu ona je i srela nekog slučajnog prolaznika, kome je rekla, molim vas, pozovite hitno policiju, juri me manijak. Međutim, u tom trenutku čovek je bio zbunjen jer je primetio da iz susednog pravca trči policajac u uniformi i vikao je, Mila, stani,
Mila stani. I baš tu negde, ispred hotela Ero, Enes je sustigao Amilu. Uhvatio je levom rukom oko struka, povukao je čvrsto ka sebi i počeo je nešto da viče u njeno lice. Ona je vrištala, počela je da viče u pomoć, zovite policiju. Obezbeđenje koje je u tom trenutku čulo tu viku, došlo je do samog ulaza hotela Ero i kroz staklena vrata su videli dešavanje napolju. Videli su kako policajac drži neku devojku. I oni su u tom trenutku pomislili da neko od policije hapsi neku devojku zbog nekog krivičnog dela. I jedan od njih je rekao, sada ću pozvati policiju da pošalju pomoć ovom momku. I dok je on kucao broj policije kako bi ih pozvao, čuli su pucanj. A onda još jedan, drugi, treći. I devojka je pala. A na opšte iznenađenje svih koji su to gledali, bilo je nekoliko i gostiju koji su sišli dole u holu posle pucnjave, videli su da je pao i policajac. Svi su bili šokirani, mislili su da je devojka najverovatnije pucala u njega, da je on pucao u nju, ona u njega i čovek koji je pozvao policiju rekao je da ima i pucnjave i da se pozove i hitna pomoć. I odmah, nepunih minut posle toga, naišao je policijski automobil iz koga je istrčao policajac i išao je ka mestu događaja. Opšte iznenađenje policajca, a i svih koji su sve to gledali, čuo se i četvrti pucanj. Enes Muslić, koji je ležao do Amile Sabljić, okrenuo je pištolj ka njenim grudima i kao overu ispalio u njeno srce i četvrti hitac. Devojka je bila na mestu mrtva. Policajac koji je došao na poziv mislio je da se radi o nekoj intervenciji i da je policajac pucao zato što je bio ugrožen. Tako da kada je došla hitna pomoć, policajac koji je sve to video rekao je najverovatnije kolega ranjen, molim vas odvezite ga u bolnicu. I hitna pomoć je i ne gledajući da li Enes ima neke povrede, stavila istog na nosila i ubacila ga u ambulantna kola. Tek u bolnici su ustanovili da Enes Muslić nema nikakvu povredu. Devojka je i dalje ležala na mestu događaja, mrtva, izrešetana od strane ovog policajca monstruma. Odrađen je uviđaj, telo je odneseno na obdukciju, a Enesu Musliću je određeno policijsko zadržavanje do 48 sati. Naravno, obaveštena je i centrala federalne policije u Sarajevu. Odmah je poslata unutrašnja kontrola iz Sarajeva kako bi prisustvovala uzimanju izjave od strane tužilaštva protiv Enesa Muslića, koga su odmah optužili za ubistvo. I na prvom saslušanju pre dolaska unutrašnje kontrole iz Sarajeva, Enes je pripadnicima policije iz Mostara rekao: jesam je ubio i šta vas boli jer za ono što sam uradio odgovarat ću ja, a ne vi. Onda je odlučio da se brani ćutanjem. Na pitanje tužioca da li ima advokata, on je rekao da, doći će moj advokat iz Sarajeva, jer ovde ne verujem vašim advokatima iz Mostara. Oni su rekli u redu, umeđu vremenu je došla i unutrašnja kontrola, on nije ništa govorio, branio se ćutanjem, tražio je samo da mu daju jednu cigaretu i kafu. Posle popijene kafe i ispaljene cigarete, kada su ga odveli u ćeliju, on je odmah zaspao. Zaspao je kao beba, na opšte zaprepašćenje svih. Ljudi prosto nisu mogli
da veruju. Da neko ko je ubio samo pre sat vremena, sada spava kao da se ništa nije desilo. I ujutru, oko 7 časova, iz Sarajeva je stigla njegova supruga sa advokatom. To je bio jedan ugledni sarajevski advokat i njegova supruga je u početku mislila da je došlo do neke intervencije i da je njen suprug upotrebio prekomereno ovlašćenje i da je na taj način ubio nesrećnu devojku. Kada je ona saznala da je on zapravo bio u vezi sa Amilom Sabljić, ona nije htela da govori sa svojim suprugom. Rekla je da je on više ne interesuje. A takođe i advokat iz Sarajeva je odbio da ga zastupa. Okrenuo se i otišao je sa gospođom Muslić za Sarajevo. Naravno, Enes sada nije imao drugog izbora, osim da uzme advokaticu po službenoj dužnosti koja mu je dodeljena. Dao je izjavu koja nema veze sa životom. Zapravo, rekao je da je najviše na svetu voleo samo Amilu Sabljić i da je iz tog razloga Amilu i ubio. Jer nije mogao da se pomiri s tim da je ona njega ostavila. Svi su bili šokirani. Tužilaštvo je tražilo najstrožu kaznu, zato što se radi o policajcu koji je bio na dužnosti, o čoveku koji je odlično znao zakon i koji je ubio iz službenog oružja. U tom pucanju i ubistvu pokazao je posebnu upornost. Ispucao je 4 smrtonosna hica. Posle urađene obdukcije, Amila je sahranjena u njenom rodnom selu Lokve, pored Čapljine, i celo mesto je tugovalo za njom, a najviše njena porodica, majka i 2 sestre. Majka sebi nikako nije mogla da oprosti to što nije bila upornija da sazna sa kim to njena miljenica ima vezu. I ona je apelovala na sve majke da vode računa o svojim ćerkama i da obavezno se interesuju i saznaju ko je emotivni partner njihovih ćerki. Sad majka kao majka, ona nije mogla da oprosti sebi nikako taj propust. Govorila je da je njena ćerka i žrtva celog tog okruženja, jer je ona bila tako vaspitana da veruje previše ljudima, da je ona upoznala vrlo naivno Enesa Muslića, koji se prema njoj poneo kao vuk prema jagnjetu i da je Amila morala da bude žrtva ovakvog predatora. Nije redak slučaj da policajci ili ljudi koji su na terenu nađu neku vezu i da lažu kako su neoženjeni. Međutim, smatram da je Amila Sabljić bila pametna devojka i da nije smela da dozvoli da je ovaj čovek, bez obzira da li je policajac, pilot ili astronaut, ovako dugi period vodi žednu preko reke. Ona je morala da se interesuje, kako je znala i mogla, da sazna sve o svom emotivnom partneru. Na kraju krajeva, tu je bilo i drugih policajaca i Sarajeva, mogla je ona da upotrebi žensko lukavstvo i da sazna sve što je zanima. Ja ne mogu da prihvatim da je taj čovek koji radi u toj zgradi, gde se tačno zna ko kakvu kafu pije i ko kakav problem ima, Amila Sabljić kao konobarica nije mogla da sazna da li je njen momak Enes Muslić imao pre toga neku ozbiljnu vezu ili nije. A da se interesovala za tako nešto, saznala bi zapravo da on ne samo što je imao ozbiljnu vezu, nego je bio u braku i da je imao i dete. Enes Muslić
je optužen za teško ubistvo i suđeno mu je po skraćenom postupku, zato što je na kraju priznao delo da je izvršio ubistvo, ali kako je govorio uz plakanje, to je uradio iz prevelike ljubavi prema Amili Sabljić. Tužilaštvo je tražilo maksimalnu kaznu, da ga osude na 40 godina zatvora. Par meseci je trajalo suđenje i Enes Muslić je osuđen na 13 godina zatvora. I svi su bili iznenađeni ovako malom vremenskom kaznom. Enes Muslić je odmah napisao molbu da ga prebace na izdržavanje kazne i on je iz istražnog zatvora iz Mostara prebačen u KPZ Zenica, gde je počeo da izdržava kaznu. Tužilaštvo je uložilo žalbu, međutim, prvostepena presuda je potvrđena uz obrazloženje kantonalnog suda iz Mostara da je uzeto u obzir što je Enes Muslić bio osoba koja nije pre toga bila osuđivana. Zatim su uzeli u obzir njegovo priznanje krivice, smatrali su da je bio zaljubljen u Amilu Sabljić, mada ja ne vidim kako to neko, ako nekog voli, dođe na ideju da ga ubije, i smatrali su da je 13 godina zatvora odgovarajuća kazna za ovo krivično delo. E sad, ja se pitam, ako je država s razlogom donela zakon da onaj ko ubije policajca na dužnosti obavezno dobije maksimalnu kaznu, sada, apropo toga, ja se pitam koju kaznu treba da dobije onda policajac dok je na dužnosti i ubije nekog sa umišljajem. Znači, opet treba da dobije maksimalnu kaznu. Ili smo podeljeni po kastama kao u Indiji. Ako želimo da vratimo poverenje u institucije, moramo da sankcionišemo i policajce kada urade neko teško krivično delo sa maksimalnom kaznom. Jer ovaj čovek, Enes Muslić, uradio je krivično delo ubistva u uniformi sa službenim pištoljem i to u vremenu dok je bio na dužnosti i dok je navodno očekivao kontrolu iz Sarajeva. Ja čak mislim da je on tu priču izmislio kako njegove kolege slučajno ne bi se šetale gradom ili došle do kafića i da ne bi njega videli sa Amilom Sabljić kako odlazi. Presuda je takva kakva je. Ja ne znam, dragi prijatelji, po vama, da li je ona mala ili je velika, ali bih voleo to da čujem u vašim komentarima. Takođe bih voleo da mi odgovorite na ovo moje pitanje koje sada postavljam lično vama, kao delu mog tima čudnih priča. A pitanje glasi, šta mislite, koliko bi dobila zatvora Amila Sabljić da je kojim slučajem ona ubila Enesa Muslića, dok je te večeri Enes Muslić bio u uniformi i na dužnosti? Da li iz straha ili nekog drugog motiva, nebitno. Hteo bi da čujem po vama koliko bi nju taj isti sud iz Mostara osudio, da bi to preventivno delovalo na ostalo građanstvo. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam. Stop nasilju nad ženama i femicidu.